Nama će sada ući lokalni vodič, pa ćemo ovu našu priču nastaviti nešto kasnije, a možda će... Više. Ovo je T1 tramvajska linija koja ide do Kabataša. To je taj dio koji se... Ono je Pinokio. Kao što možete da vidite, ovo je naš vodič. Da vam ukratko prepričam, vodič nam je rekao da polako uđemo unutra, a ja sam sa zadovoljstvom uzeo i svoj prvi turski kolač. Vidimo nešto izgleda. Koštaju 5 eura. Ne, nije lošo. Imamo kako ne, evo da. Samo što nije počelo da liči. Što je unutra? Nije bagan. Nije bagan. Je dobro? Nije bagan. Pistač to. Piše, tamo gde se nalazi, piše koliko košta. Ne pa preko. Kristof. Što dobro izgleda. Ovo benća. Dobro. Ajde probamo sad i čaj. Izgleda dobro, beća. Ajmo idemo i ovo. Baš prija. Sužavajući. Se nudaju. Hrane i čajevi u Turskoj ostavili su sjajan utisak. Čaj koji sam probao bio je neverovatno ukusan, jak, a opet osvežavajući. Savršen za opuštanje. Kolači su bili prava poslastica, posebno oni tradicionalni, puni ukusa i slatkoće. Sve je bilo toliko dobro da se lako pamti kao deo njihovog gostoprimstva i kulture. Ovo sam sve platio 4 evra. Ovo je kameni magnet. I ovo je kapica koju ću čuvati svojim životom. Lepi hotel, pogledaj. Wow, što je lepo. Ali još lepše jeste pogled. Znači, pogledaj ovo. Au, čoveč. Da mi neko rekao da ćemo ovako imati lep pogled, ne bi mu poverovao. Ustanemo ujutru, popijemo kavu, kaficu i gledamo pogled. Jedna interesantna stvar što se tiče Turske jeste da je to država koja leži na 2 kontinenta. Prva je Evropa, to je 3%, dok je Azija 97%. Iskreno, sve na svom mestu, lepo je. Ja stvarno razumijem kad neko kaže da bi želeo da živi u Turskoj. Sve mi je jasno. Ne moram ni da gledam kako bi saznao ovu lepotu prirode i šta sve nudi ova država. Sad idemo da posetimo džamiju. Nikad nisam bio u džamiji, tako da će biti jedno lepo iskustvo za mene i još nekoliko njih, bar se nadam. Nema ovde cena, za kaj nema cene? Lepi kvalitet. Lep materijal. Odlično je. A dobro, samo tu je blizu. Uj, ovo je isto lepo. Njihovi univerziteti su baš ogromni. Verovatno su i dosta i plaćeni. Dok smo šetali ulicom, lagano razgledajući okruženje i na našem putu nailazili na razne fakultete i univerzitete, svaka zgrada nosila je svoju priču, a atmosfera je bila ispunjena znanjem i ambicijama mladih ljudi. Šta je ovo? Kakva je ovo zgrada? Ovo je neki američki stil. Stvarno ima raznoliku kulturu. I raznovrstne stilovi, dizajnovi, izgradnje. Ko bi to rekao? Verovatno i ovo isto neki univerzitet. Ima puno univerziteta ovdje na jednom mjestu. To je isto interesantno i lepo zapravo. I mnogo lakše mnogim studentima da se snađu gde je šta.
Kakve su ovo građevine? Au. Ko u Italiji da su? Italija 2.0. Ima puno drugačijih i različitih nacija i puno raznolike kulture. Interesantni interijeri. Ovo treba osmisliti, to je nevjerovatno. Uskoro ulazimo u Bramiju, biće savršeno. Kolika građevina. Ovo još nisam vidio u svom životu. Ja ću ući. Wow. Ovu konstrukciju još nisam vidio u svom životu. Prelepo. Prelepo. Kao grčke silbe. Da. Ba da moram da priznam, ovo mi se više sviđa nego grčka. Wow. Kakva kultura. Jeste, mene. Znaš ti koliko ovo ljudima trebalo da izgradi? Možemo da uđemo? Ajde vidimo šta ima unutra, a ako da Bog da možemo da uđemo. Ovako je džamija izgledala sa druge strane, ali nažalost nismo smeli da snimamo iznutra. Ušli smo bili unutra, bila je neka molitva, ogromne su građevine, prelepe, ukrašene simbolima, posvećene svom Bogu, najbolje iskustvo ikada, najbolje. Nakon što smo posjetili džamiju, krenuli smo u šetnju ulicama koje su me potpuno oduševljavale. Bile su savršeno uređene, pune ljudi i prelepe arhitekture koja priča svoju priču. Svaki ugao je bio kao iz razglednice, od malenih kafića do prodavnica koje odišu lokalnim šarmom. Dok smo se kretali dalje, odlučili smo da svratimo u prodavnice. Bilo je svega, od modernih butika sa elegantnom garderobom do malih radnji prepunih tradicionalnih suvenira i ručno rađenih predmeta. Bilo je nemoguće ne diviti se raznolikosti i kvalitetu onoga što se nudi. Atmosfera je bila tako opuštena, a svaki trenutak je bio pravo uživanje. Posjetili smo Kapali čaršiju i to je bilo kao da smo zakoračili u drugi svet. Ogroman prostor prepun radnji sa raznobojnim tepisima, začinima, nakitom i suvenirima na sve strane. Izašli smo iz Kapala čaršije, puni utiska i odlučili da se malo odmorimo i nešto pojedemo. Kebab! Može biti dobro. Nakon što smo završili s jelom, svratili smo u radnju Morava, da vidimo šta sve imaju od stvari. Ponuda je bila raznovrsna, od garderobe do sitnica za kuću. Dok smo razgledali, primetili smo da ima i dosta i naših ljudi, čuli su se poznati jezici i prepoznatljivi akcenti. Posle razgledanja i obilaska, oko 10:30 odlučio sam da večeram. Uzeo sam đevrek sa čajnom kobasicom, jednostavan, ali ukusan obrok koji je završeno zaokružio dan. Tako se završio moj prvi dan u Turskoj.